Je li ste dobar dan? Dobar dan. Ja sam naravno saznao iz svojih izvora da ste vi danas krenuli u obilazak nekih škola. Evo nas u školi 8. septembar, iza nas veliki radovi, škola će biti uređena, pa da krenemo od toga. Ovde su radovi koji su drugačijeg tipa, ali je u mnogim školama tokom ovog leta urađeno mnogo toga i moje pitanje je da li su škole spremno krenule na nastavu, da tako kažem. Tako, ove godine su zaista bili veliki radovi, mogu slobodno da kažem, kapitalna investicija je bila u ovoj školi gde smo danas, školi 8. septembar, takođe u školi Mladost. Ali grad Pirot svake godine ulože u infrastrukturu, u redovno održavanje škola, kako matičnih u gradu, tako i u škola u selu. Tako da je sve spremno za polazak dece u školu. Takođe smo imali jako bitan projekat, Bojan Ivković je zadužen za to, glavni i odgovorni, koji se odnosi na biomasu, tako da su 4 kotla promenjena i ovih dana je pušteno grejanje, tako da i to se pripremilo. Ja stao sa tehničke strane sa Bojanom da malo popričam. Ovo je pilot projekat, ovo javno-privatno partnerstvo, ja bih rekao kao i u mnogim drugim stvarima, Pirot je prvi pravi primer. Tako je. Dobre prakse. Da. Tako da se nadam da će i ostali gradovi poći tim primerom. Meni je drago što je zaključkom vlade doneto da uđu u sledeće godine u kapitalne investicije, mogu slobodno da kažem, gimnazije Sveti Sava, kao i opšta bolnica Pirot. Tako da ćemo imati kompletnu rekonstrukciju, adaptaciju i sanaciju tih objekata u potpunosti nove škole, kao što je primjer i sa školom 8. septembar i sa školom Mladost. Takođe, posle obilaska 8. septembra idemo u školu Mladost, Teo da vas pitam, čuo sam gde ćemo tamo, imati da. Danas primopredaju radova, tako da je to sve završeno. S nama je i predstavnik kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, tako da imamo primopredaju radova i konačno završetak u školi Mladost. Radova, a kao što vidite ovde se radi dvorište, u toku je i ovo završni radovi u fiskulturnoj sali u osnovnoj školi 8. septembar i prva faza dvorišta se radi, takođe prošla je javna nabavka za mobilijare u ovom dvorištu koje finansira grad Pirot. Ko finansira sve to? Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima finansira ove radove, a mobilijar u vrednosti oko 1,5 miliona dinara je na teret grada. Tako da će to biti ovde, dobila sam obećanje u roku od nekih 20-ak dana sve završeno, ako posluže vremenski uslov. Vreme nam ide na ruku, tako da nije problem što se grejanja tiče, inače sve su škole spremne da učionice budu zagrejane, je li tako? Tako je, naravno, najviše brinemo za naše najmlađe. Ono što je bitno je što je u okviru javno-privatnog partnerstva, zašto će vam i Bojan reći konkretnije, ušao i vrtić Prvomajski Cvet zajedno sa Dušanom Radovićem, tako da će biti dobro grejanje i dobro vrtić. Vidjet ćemo se u školi Mladosti. Hvala lepo.